pre jedno 6 do 7 dana poljska vlada je donela odluku da potpuno blokira 3 do 5 km zonu od samoj granične linije koja razdvaja Poljsku i Belorusiju, i od tog trenutka hiljade vojnika i policajaca su na svim putevima, raskrsnicama i tako dalje, tako dalje. Tako da zaista otići tamo gde se migranti trenutno nalaze je jako teško. Jedini izvor informacija koji mi dobijamo je vrlo zapravo jednostran. Radi se o materijalima koje dobijamo od strane poljske policije i vojske i od strane državne televizije Belorusije. Tako da mi trenutnu situaciju zapravo kakva jeste ne znamo. Ono što znamo jeste od nevladinih organizacija koje su takođe u problemu. Oni su od pre dva dana dobili zabranu isto kretanja u toj zoni, tako da im se čak i preti sankcijama, čak i zatvorom do 3 godine, 7 godina se pominje ako zategnu migranta u automobilu. Snage bezbednosti koje su trenutno terenu, mi uspevamo da dođemo tu i tamo do pojedinih migranata koji uspevaju da prođu, i pored brojnih NATO dronova koji u ovom trenutku nadleću granicu sa Belorusijom, ipak pojedini prođu. Međutim, nažalost, mnogi i ne uspeju da dođu do sigurnog skloništa na poljsku stranu, tako evo jutros upravo nam je potvrđeno od strane poljske policije. Pronašli su jedno mrtvo telo, u pitanju je, kako nezvanično saznajemo, muškarac srednjih godina. Temperatura je jako niska, zaista vetrovito, vlažno, noći su izuzetno hladne. Ovde gde se ja trenutno nalazim, znači ceo ovaj pogranični deo je zapravo opojasan jednom prašumom, jedno od najvećih u Evropi, i zaista je jako teško proći ovuda, a da ostanete čitavi i zdravi.